Dobro, došli u polje večnog života, večne mladosti, večnog stvaralaštva koje podrazumeva večnu materializaciju. Mi možemo sve da materializujemo što god je stvaralačko, dakle za najveću dobrobit celoga sveta i nas lično. Danas ćemo raditi četvrtu metodu koja se tiče metode stvaranja bilo koje materije na osnovu sobstvene svesti. Vi imate jako puno metoda kod doktora Grabovoja. Sada radimo 10 metoda koje su prilagođene svakom nivou svesti. I oni koji su početnici, i napredni praktikanti, i oni koji nikada ništa na sebi duhovno nisu radili, svi mogu ovo da savladaju. Današnja naša tema je stvaranje elemenata spoljašnje stvarnosti na osnovu odraza na unutrašnjem elementu vaše svesti. Kog odraza? Pa one slike koju mi želimo. Želimo zdravlje, želimo da imamo lep dom, da imamo odlične porodične odnose, da imamo čist vazduh, čistu vodu, organik hranu, mir u državi, mir u celom svetu, dakle sve to možemo da stvorimo i zato je i bitno da nas bude u upravljanju jako puno. Jer vidite, nekada kada čovek evo prvi put pristupi učenju doktora Grabovoja i napiše samo brojčani niz za eliminaciju grčeva, toliko nas je dobilo rezultate na svetskom nivou na tom polju da vi uopšte ne morate da verujete da li to radi ili ne radi, ispišete taj brojčani niz na nogu i grčevi nestaju. E tako će se desiti bukvalno sa svim. Što više nas bude upotrebljavalo ove tehnologije za samo isceljivanje, kako ja u šali kažem, isceljivanje i novčanika i računa i porodičnih odnosa, isceljivanje majke zemlje, znači mi ćemo svi dobijati sve brže i brže rezultate. Tako da jednog momenta će to biti uopšte upravljanje, standardna procedura u celom svetu i svako će vrlo lako dobijati rezultate praktično odmah ili će kolektivna svest to podržavati. Sad kolektivna svest podržava programe autoriteta i oni koji ne žele nikakvo dobro stanovništvu zemlje. Dakle, mi ćemo raditi za najveću dobrobit svih nas i naravno za umnožavanje stanovništva zemlje. Što nas više bude bilo, zemlja postaje stabilnija, kaže doktor Grabovoj. Dakle, radimo metode stvaranja bilo koje materije na osnovu sobstvene svesti. I opet ćemo ponoviti citat doktora Grabovoja koji kaže prema izloženim metodima treba se odnositi upravo kao prema metodima stvaranja bilo kakve materije na osnovi sobstvene svesti. Kako sad radimo? Fiksirate neki unutrašnji deo svoje svesti. Dakle, uzet ćemo jednu belo-srebrnu sferu i označite da je to vaša svest. Fiksirat ćete neki unutrašnji deo svoje svesti koji želite. Pojavit će se mala sferica. I sad posmatramo tu malu sferu u okviru naše svesti. Znači, velika sfera je vaša svest, a mala sfera je unutrašnji deo vaše svesti. I sad posmatrate kako se tom unutrašnjem elementu vaše svesti približava slika spoljašnje stvarnosti. Koje stvarnosti? One koju vi želite. One stvarnosti koje je vaš cilj. Već smo govorili o tome da budućnost svoju trebate precizno da zapišete. Napišite najlepše svoje misli o tome šta želite da ostvarite. Šta želite? Bog će vam u tome pomoći kompletno, zauvek i sveobuhvatno. Dakle, vi ćete sliku koju ste vi već stvorili gledati kako se približava prema tom
odvojenom unutrašnjem delu vaše svesti. Dakle, to je jako važno. Prvo imate u ovoj tehnologiji vašu svest, to je ova velika sfera, odvojili ste neki unutrašnji deo svoje svesti, fiksirali ste i sledeći korak je da posmatrate kako se tom unutrašnjem elementu vaše svesti, dakle ovoj maloj sferi, kako se približava slika spoljašnje stvarnosti i to one koju vi želite. I to je, evo pogledajte, prikazano na ekranu. I mi ćemo to odraditi sada, samo da pojasnim još malo detaljnije. Dakle, u onoj velikoj sferi se nalazi mala sfera i mi sada gledamo taj unutrašnji deo svesti. Granica te male sfere, jer sad govorimo o tome, ove male sfere u velikoj, tu se vrši materializacija. Tu se susreće unutrašnji i spoljašnji deo vaše stvarnosti i tu se vrši materializacija. Zašto mi imamo kod doktora Grabovoja recimo brojčani niz za kožu, koji nije samo niz za regeneraciju kože, već je to i brojčani niz za ubrzavanje bilo koji događaja. Ne samo događaja samo isceljivanja, nego bukvalno svih događaja i na vašem ličnom, i na lokalnom, i na makronivou. Prema tome, naša koža je granica unutrašnjeg i spoljašnjeg sveta. Isto to je i ovde. Kod svake sfere kada posmatrate ovaj spoljašnji omotač, to je granica unutrašnjeg i spoljašnjeg dela. I upravo na toj granici se uvek vrši materializacija. Znači, to je važno da znate. Mi smo ovu temu mnogo, mnogo puta radili na seminarima strukturizacije svesti, koji su jako obimni, ima 21 seminar i zahteva zaista udubljivanje da biste došli do tih dubljih istina kako se nešto radi, jer vi kada razumete tehnologije, vi ćete na njih pomisliti i događaj se već dešava. Ko radi tako? Pa tako radi jedini Bog. Mi smo dobili tehnologije kako Bog stvara stvarnost, to nam je preneo doktor Grabovoj. Da je to istina, zaista može potvrditi XY nas, već na stotine hiljada u celom svetu koji primenjujemo ove tehnologije, koji živimo srećne živote i naše upravljanje je veće upravljanje 24 sata dnevno. Upravljamo po danu i upravljamo i svojim snovima. Neko ko je već dugo u upravljanju, on upravlja bukvalno svakim trenom svojih snova i onda san nije samo događaj koji je odmaranje tela, a nekad je i zamaranje tela, kada vi imate noćne more recimo, moguće noćne more. Dakle, vi naučite da upravljate snovima, kontrolišete svaki deo svojih snova i bukvalno vreme dok spavate, to vreme radi na ostvarenju vaših ciljeva. Dakle, to je upravljanje celodnevno, celonoćno, ono 24/7, kako se kaže. Dakle, vidite, mi imamo tu sferu naše svesti, imamo ovu izdvojenu sferu unutra i to je zona vašeg upravljanja. To što ste sami izdvojili, tu se nalazi vaše opažanje, opažanje je koncentracija i tu se realizuje fizička ili duhovna stvarnost. Znači, duhovna stvarnost, ljubav, radost, nada, vera, pozitivna osjećanja, a fizička stvarnost, ono eto što želimo da stvorimo, da imamo i čist vazduh i dobru hranu i zdravo telo i obilje financija na računu, da živimo po normi Boga, da ne oskudevamo ni u čemu i tako dalje, da imamo novu kuću, novi stan, novi auto, novu garderobu, šta god, znači fizička realnost. Naravno, sad je nama najbitnije u ovom periodu da rada da se obnove šume na celoj zemlji, jer se planirano pale, i da se čitava naša stvarnost materializuje po normi Boga, odnosno
da svaki element stvarnosti primi od nas ova znanja, jer od nas sve zavisi, mi primamo znanja od Boga, a dalje to predajemo svim biljkama, životinjama, mineralnom carstvu, svakoj čestici vazduha, vode, zemlje, svemu postojećem, pa čak i duhovnom svetu. Jer učesnici i stvaraoci kolektivne svesti nismo samo mi, već u to spada i svest Boga i duhovni svet i sve postojeće. Dakle, zato strogo vodite računa o svojim mislima, molim vas, jer misli pripadaju nekoj, da kažemo, duhovnoj bazi, duhovnoj osnovi. Ako su misli stalno pozitivne, bez brige, straha, bojazni da se očekuje opasnost, vi ćete imati pozitivne događaje u svom životu. I misli su ona stvar koja opredeljuje da li smo mi bolesni ili zdravi, da li imamo ili nemamo novca, da li imamo ili nemamo dobre porodične odnose i tako dalje. Vidite i sami da se mediji i sve snage trude da što više straha ukucaju u temelje i zabetoniraju u svaku koščicu i ćeliju našeg bića. E, to im neće uspeti. Jer vi kada sa učenjem grabovoja radite, vi u sebe unosite samo radost, mir i spokoj i radost vas ne napušta. I po tome znate da radite božanske tehnologije. To vam je osnovni znak. Jer vidite, kada dođu ljudi na obuku, oni prvo što osete i kažu, dođu prvi dan na obuku, ne znaju oni tehnologije, oni kažu osjećaju ogromnu radost i ta radost ih ne napušta. I naravno sledećih dana kako uče tehnologije postaje sve radosniji i radosniji i ta radost ostaje trajno u čoveku. Dakle, vidite, Grabovoj kaže prilikom prelaska granice, znači rekli smo, vidite ova mala sfera, pa ona ima granicu, okolni omotač oko sebe, prilikom prelaska granice tog elementa opažanja, fiksirajte ono što želite da dobijete i tada se događa da stvarate ono što vam je potrebno tamo gde se nalazi vaše opažanje. A vaše opažanje se ovde nalazi u oblasti upravljanja. Upamtite opet, tamo gde su vam misli, tamo stvarate, tamo gde vam je opažanje i koncentracija, tamo stvarate. Dakle, u ovom metodu zona upravljanja se nalazi u oblasti koju ste sami izdvojili, u kojoj se nalazi vaše opažanje i u kojoj se realizuje fizička ili duhovna stvarnost koja vam je potrebna. Dakle, ovo smo već sve rekli i sada ćemo konkretno to i odraditi. Dakle, uzmite vašu svest, neka to bude belo-srebrne boje i pogledajte u sferi vaše svesti da tu bukvalno sve unutra bude belo-srebrne boje. Ako ima neki crnila, tame, negativnosti, samo posvetlite. Jer vi kada posvetlite, tama nestaje. I onda fiksirajte neki unutrašnji deo svoje svesti u okviru ove velike sfere. Imajte konkretan cilj. Šta hoćete da uradite? Recimo, hoćete da imate večno zdravo i mlado telo. Hoćete da ozdravite. Znači, imajte sliku sebe. Najbolje da imate sliku sebe u beskonačnoj budućnosti i ta slika da bude ogromna. Gde ste večno mladi, zdravi, puni vitalne energije i gde je sve i u vašoj glavi, u telu, u duši, sve po normi Boga. I gledajte tu vašu ogromnu sliku kako se približava. U unutrašnjem delu vaše svesti, znači približava se slika spoljašnje stvarnosti. I hajdete sad u ovom upravljanju da ostanemo bar desetak minuta. I gledajte kako se vaše telo isceljuje, kako ste puni bele večne materije, kako ste radujete večnom životu i vaše telo isijava radost, svetlost jedinog Boga i samo vaše prisustvo na zemlji leči sve. I radimo sada ovo desetak minuta.
A sada bih htela da vam predložim obuke na koje se možete prijaviti i sada na broj telefona na Viber na +381 6072 5 2929. Možete da pišete i na naš mail uspeh100%@gmail.com. Znači, novo je da ide obuka ljubav. Ta obuka sadrži 10 seminara. Ako grupa bude spremna, radit ćemo i mnogo više seminara i konkretnu praksu radimo 4 meseca. Znači, ukupno će i seminari i praksa da traje 4 meseca. Imate drugu obuku za licencirane predavače. Ova obuka traje 14 meseci. Predavače su dr. Grabovoj i Svetlana Novak. Prijave su non-stop i obuke kreću svaki mesec. Imate i materializaciju, cena je 130 eura, dobijate dve poklon knjige uz našu plaćenu poštarinu, vrednosti 100 eura. Bilo gde da živite u Evropi, Americi, Kanadi, Japanu i dobijate i 20 dana konkretne prakse. Pre je bilo 10, a smo povećali, sad je to 20 dana, jer radimo neki uvodni deo, svi su zadovoljni, tako da imate priliku da se priključite i naravno da pomognete štampanje ove dve knjige ukoliko vama to nešto znači, a knjige su Vaskrsenje i večni život i Obnavljanje čovečijeg organizma koncentracijom na brojčane nizove, gde su dati 12-cifreni brojčani nizovi za iscenjenje bilo kog dela tela. Dakle, možete se prijaviti. Ukoliko želite sebe da iscelite, porodične odnose, kako mi kažemo, i vaš novčanik i vaš račun, da živite u obilju, da date najveći doprinos za spas celoga sveta, za uspostavljanje novog sistema, božanskog sistema na našoj planeti, dakle možete da se prijavite na obuku i naravno pratite ovde na YouTube-u klipove redovno. Obuka ljubav traje preko 4 meseca, cena je 520 eura, imate preko 165 sati obuke. Ovo nije seminar od 2 dana, ovo je temeljna obuka za ostvarenje vašeg cilja. Fokus ove obuke će biti na partnerskoj ljubavi i pronalaženju odgovarajućeg partnera plus porodični odnosi. Voliti sebe je važno. Kad volite sebe, onda čitava spoljašnja sredina odgovara upravo na tu ljubav, ali voleti sebe ne u onom egocentričnom smislu, nego voleti sebe kao jedinstveno biće, kao ćeliju božansku, biti svestan toga da smo svi povezani trajnim vezama među sobom i da tu ljubav, da naučimo da volimo sebe i da tu ljubav širimo dalje, da volimo druge, jedinoga Boga, naše rezultate, naše stvaralaštvo. Dakle, sve to zajedno jeste voleti sebe. Biti empatičan, biti saosećajan, pun ljubavi prema svemu što postoji. Dakle, ovde ćemo obraditi u opštenom smislu temu ljubav. Obuhvatit ćemo i sve ostale vidove ljubavi. Dakle, ova obuka sadrži 10 seminara. Ukoliko grupa bude želela, uradit ćemo mnogo više seminara i imat ćemo, znači, konkretnu laku praksu, seminari i obuka 4 meseca. Treba sve da se strukturira za željeni cilj, a za to je potrebno vreme i konkretan rad uz mentora. Ono što jeste sada dobra vest, to je da već imamo dosta prijavljenih i imamo prijavljenih koji imaju pribore, aparate. Dakle, ja imam 4 aparata i sad zamislite kad se svi aparati uključe i kada se stvara polje večne materije, kad se radi jaka koncentracija, šta to sve može da uradi za jednu grupu. Mene jako raduje što evo sve više nas imamo te aparate, konkretno u svom domu i to je jedna velika sila kada mi stvaramo polje ljubavi, radosti, obilja za sve postojeće. Dakle, to je ta ljubav prema svemu onome što je Bog stvorio i kada vi tu ljubav iskazujete, cela spoljašnja sredina vam vraća taj impuls i onda u vaš život dolazi ono, samo ono što vi volite, ono što je pozitivno. I hajdete, molim vas, da nas bude što više na ovoj obuci, radit ćemo
vrlo predano, radit ćemo lako, znači tempo rada će biti lagan, svako će moći da to uklopi u svoje obaveze. Nekada ove obuke budu prilično zahtevne kada vi trebate u 10-15 dana puno stvari da prenesete, ali u roku od 4 meseca sve može lagano i lepo da se uradi. Pa izvolite, ja vam se radujem. Radujem se svima koji gledaju ovaj YouTube kanal. Radujem se svima i koji dolaze na obuku i svima sam neizmjerno zahvalna zato što je ovaj put put uzajamnog sadejstva i prenošenje znanja. Svi mi to prenosimo jedne drugima i na nivou duše i verbalno i zaista kada radim te obuke dobijam tako snažne uvide, Bog daje svima znanja, uvide i nema veće radosti od te. Kada vi odjednom vidite da iz čitavog tog konglomerata učenja dobijate još viši, viši i viši nivo spoznaje, a svi ti viši nivoi spoznaje su izuzetno jednostavni. I onda se sve struktuira na jednom sasvim drugom nivou, božanskom nivou i nas više ništa ne može da razremeti. Imamo stanje svesti, potpune stabilnosti, mira i sklada sa pulsom vaseljene, a ko ima sklad sa pulsom vaseljene, taj ne oboljeva. To morate znati. Dakle, kada dovedete svoju svest na taj nivo, vaše telo ozdravljuje i vi više ne oboljevate. A to je u stvari cilj svih nas. Dakle, izvolite, prijavite se, pratite ovaj YouTube kanal, podelite ova znanja drugima, jer sve ono što mi znamo, što znam ja, što vi saznate, potrebno je da prenesemo mnogima. Postoji jedna lepa vest, a to je da sve više i više sasvim običnog sveta, kao što smo i mi, prihvata ova znanja i počinju da ih primenjuju. Nije pre bilo tako, dakle, ipak je buđenje na globalnom nivou znatno i ja bih rekla već i impozantno. I slava Bogu za to. Želim vam i danas da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista, vaša svest božanska. S ljubavljom vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Ako želite, pozovite za knjige i seminare na +381 607 252 929.